Dobro, sad, dobro. Onako u početku je bilo zeznuto, ali čini se da ste super par. Ja vam pišem još jedan poen. Pa bole me leđa, ne mogu da se svake... Nisam loša, nisam. I ljudi, još jednom ću vas zamoliti da, dakle, ne dobacujete, da ne šapućete. Ali okej, okay, to što dobacujete ne mora da znači da je tačno. Možda to namjerno radite da bi ih zeznule, ali dobro. I da znate, režija sve prati, sve gleda ko ometa, ko dobacuje, tako da kako sejete, tako žanjete. Ajde na dolje! Izvoli. Igra, pošto se ja izuzetno nerviram kod ti stvari, da ruke ne stoje u ovom položaju, nego stojite ovako. Znate, ne znate ko je tu. Prošle godine, tri koraka u nas. Da! Joj, sad i to treba da merimo, jel da? Čekaj ovako. Ne, grupo je to. Pa evo tu sam. Ovo im je daleko, nek budu dva koraka. Evo, dva. Jedan, dva. Evo, pogledaj. Uzi matora, zabeleži ovo. Ajde, kad moramo sve ovako kao da smo deca. Dakle, imat ćete marker da znate gdje da stanete. Zamolit ću vas da se udaljite, samo ja tu da izmerim. Čekaj, Irma, molim te. Jedan, dva. Ajmo, matora. Pa taman. Evo ga. Taman za ovo. Hvala. E, idemo dalje. Mnogo daleko. Irma i Nevena M za sada kidaju. Svaka čast, ili ćete ih nagraditi nekim aplauzom ili ćete ih hejtovati. Opa, iznenađujuće, dobile ste aplauz. Idemo dalje. Đole i Mimas. Evo VIP ekipe. VIP. Je li ovo neka VIP ekipa? Da, da, da. Da. A gdje su neki aksesuari, neke načine? Presvuko sam se. Aha, dobro. Dakle, stajete tu gdje treba da stanete, ruke k sebi, kad pročitam pitanje i odgovore, onda ruka ka tasteru. Pitanje za vas, dragi moji, glasi. Kada neko igra fudbal zinga-ginga stilom, on je verovatno iz pod A Italije, pod B Meksika, pod C Kine ili pod D Brazila. Nevena je prva pritisnula taster. Nevena... D. Kako? Poslednji odgovor, D. Iz Brazila, to je tačan odgovor. Bravo, još jedan poen za Nevenu i Irmu. Vas dvoje možete na onu stranu stola. Pomeramo se dalje. Nevena, M i Irma i dalje u igri, a pridružile su mi se Alex i Marijana Z. Kako ste, devojke? Fenomenalno, ti Darko. Ja fenomenalno, pogotovo kada sidim u ovim izdanjima, srce mi je puno, što bi se rekao. E, nemojte da prelazite ovu crtu. Kako se vas dve osjećate? Jel ste onako sad pune samopouzdanja? Ma bile smo i pre ovoga. Pre umorne? Bile smo i pre ovoga, kažem. A, dobro. Ba, ona je ovu. E, vreme je za naredno pitanje. Zamolit ću vas za tišinu. Pitanje glasi. Čekajte! Alo! Mihiću, nemoj da pričaš. Šala mala. Koji od kraljeva u kartama za igru nema brkove? Pod A, pik, pod B, herc, pod C, tref, pod D, karo ili pod E, svi imaju brkove. Njih dve su prve pritisnule taster, dakle, recite mi vaš odgovor. Pik, herc, tref, karo ili svi imaju brkove? Tiho. Ja mislim da je B. Šta je B? Pod B, ovaj... Dakle, pik, herc, tref, karo, svi imaju brkove. Herc je tačan odgovor, bravo, još jedan poen za... Ove dve dame, vas dve na kraju, moram da vam kažem, više sreće drugi put, uzmite tamo vaše pozicije, pa ćemo vas ponovo vidjeti u drugoj rundi. Okej. Okay. Nastavljamo dalje. Koga sada prozivam? Sada su nam na redu Marko i Viki. Kad dođete do Mikija, joj, ovo će biti... Ovo će biti dramatično, već osjećam. Već osjećam da će ovaj taster onako da se slomi. Nadam se da to nećemo doživjeti. Marko, da li si spreman? Zajedno sa Viki, da Irmu i Nevenu skineš trona za sada. Normalno, Darko, da je. Viktorija, ti? Ja Nevenja. Spremni ko nikada. Spreman, dobro. Spreman, rođen. E, samo nemojte da prelazite crtu. Skloni, skloni nogu, Marko. Pa ne vidiš zašto si stavljeno. Aha, izvinjavam se. Dakle, ljudi moji, ovo je sudar titana. Marko, Nevena, Viki i... Pardon, Irma, Nevena, Marko i Viki. Ajmo. Ajmo. Pitanje za vas glasi. Koje godine je preminuo Fidel Castro? Pod A 2010. Pod B 2011. Pod C 2016. Pod D 2017. Ili pod E nije preminuo? Marko Osvočić je prvi pritisnuo taster. Vaš odgovor je? B.
B 2011. Nažalost, nije tačan odgovor. Jebem ti se! Tiho, sada šansu imaju Irma i Nevena. 2016. Rekao sam odmah, 2016. 2016. je tačan odgovor, bravo za! Ja sam odmah, rekao ti meni... Evo, poslušao, odmah sam se okrenula i rekla, njoj, nije tačno. Pitaj režu, okrenula sam se njoj i rekla... Ljudi, ja to ne mogu da ispratim. Ja sam vas upozorio na šta sam vas upozorio, tako da budite fair i igrajte fair. Evo, molim te, poslušaj, pitaj režu, okrenula sam se njoj i rekla 2016. Ona je rekla nije, ja sam rekla je. Nisam rekla nije. Ljudi, ali šta ja sad da vam radim? Da vas šaljem u zatvor, mislim, ne razumijem. Irma je odmah rekla, prva. Rekao na dvije. Čuj, nego ko je rekao? E, ljudi, ljudi, tiho! Ljudi, Mesore, Ana, na kraju krajeva, šta njih boli uvo? Je li neko šapnuo? Pa reći će ili će upotrebiti taj odgovor koji smo čuli ili ne? Što vi šapućete? Ne razumem. Sad, na primjer, Nevena i glumac, okej, niste par, ali sad sam vas naveo, vi šapnete njima šta vi imate od toga, nemate ništa. Vi trebate njih da pobedite. Mislim, nema logike da šapućete. A pritom, da znate, niko neće čuti Sandra Čaplića šapnula, pa sad Sandra je wow pametan. Dakle, nemojte to ni tome da se nadate. Mada Sandra jeste pametna. Idemo dalje. Ajmo. Ko nam je sada? Ana Jovanović i Filip Car. Ana i Filip, izvolite. Ti, Miki, ti. S obzirom da znaš kad je ubro. Evo, teš pre tebe, ne možeš da razmišlja. U mangu, pa jebo. Ti, kažem ti. Prozvaću ih, nemojte ništa da se brinete. Idemo dalje. Glupi, pošto ti ja objasnim pa stvari. Ko vas ne zira? Ništa. Da ga rešimo odmah. Počeli su... Već su počeli. Da zuje. Puno zuje, malo meda daju. Filipe, da li se ti plašiš jakih žena kao što je, na primjer, Irma? O, Irma se plaši, vidim da je Fidel Castro dobra bila. Nema zajebancije s njom. Bila mu na sahrani. A šta ti je, čoveče? Dobro. Dakle, suočavanje Titana. Irma, Nevena, Ana, Filip, pitanje za vas, dragi moji, glasi. Zelena i crvena boja su postale zaštitni znak modnog brenda Gucci. Jel nosite Gucci? Ovo je za luksuz. Dobro. Okej. Ili za Đoleta kralja VIP. Ali, šta da se radi. Kako je Patricija Gucci došla do ove odluke? Dakle, da zelena boja bude zaštitni znak Guccija. Pod A, bile su joj omiljene boje. Pod B, bile su omiljene boje njenom mužu, ili po C, rekla joj je Gatara. Filip Car je pričao... Bile su omiljene boje njenog muža. To, nažalost, nije tačan odgovor. E, tiho, Irma i Nevena imaju pravo. Dakle, bile su joj omiljene boje, bile su omiljene boje njenom mužu, ili rekla joj je Gatara? Rekla joj Gatara. Tačan odgovor, bravo! Sad se vidi ko nosi Gucci original, a ko nosi ove fake kopije. Rekao sam Gatara. Ajde. Obje smo rekli, ne moraš to biti u centru pažnje. Dobroveče. Ja iskreno nisam znala ovaj odgovor, ali sam znala u posvesto da je to takav odgovor, zato što ja kad sam grala s mojom modnom linijom, ja sam išla kod numerologa. I ona mi je rekla, bukvalno pogledala broja... Ljudi, tiho, slušamo Nevenu, ne razumije što nije. I rekla mi je čime ću se baviti. Tako da, da, tako da sam imala ovu posvest i sigurno mora da je to. Ej, hteo sam u subotu da te pohvalim, nisam stigao, imao sam neka pametnija posla, ali stvarno, revija ti je bila fantastična, svi ste bili super, i modeli, i manekenke, i ljudi koji su tu žirirali, tako da svaka čast. Hvala ti, a što se tiče imena, na primjer, ja sam sanjala to ime. I googlala sam, nisam mogla da nađem ništa što bi slično tome. I na kraju sam išla na Google Translate i da prevedem indonežanski jezik, znači crkva. Znači da ima tu neke povezanosti. Ima tu neke dubine. Meni numerolog rekao čime će se baviti. Svaka ti čast, Nevena, vrlo si talentovana. Hvala ti. Nema na čemu. Dakle, idemo sad ovako. Čolak i Miki protiv Irme i Nevene. Ja sam znao sam za glavni grad, ovo ne znam. Ne ugrađuj se, ne ugrađuj se. Pa čekaj, ti u kupinu ovo ne nosiš Gucci, kako to? Ne nosim. A šta nosiš? Jordana. Jordana, dobro. Znao sam to za kastu da je 16-17. Miki, ali pazi, sad si skapirao iz kojih oblasti imaš neke manjkavosti. Vidi malo, druži se sa Đoletom kraljem, malo da te edukuje, razumeš. Man ima pesmu Gucci, Gucci, ti ne sram te bilo. Ne zna. Znao je, znao je. Pravi. Miki, ti Mićo, pa vidiš sad da je lažno pri testu u pitanju. Da, nima pesmu Gucci, Gucci. Da, e sad ovako. Iza tvrde,
Ja sam, vidi gdje mi je noga čovječ. A vidi gdje je crta, a vidi gdje je crta. Vi ćete sve što to. Ne mogu doći, lipac nas. Pa nije ovo na sredini. Dakle, pitanje za vas glasi. Sad je na sredini, pa evo. Ne, čekajte, ja sam merio, ljudi. Ima crta. Ja, kvarite mi koncepciju sad. Eto, vidi. A ta, mi stoji, ja stoji za ove crte. Evo, vidi. A, nisam vidio ovo. Dakle, pitanje za vas glasi. Sredstva za odbijanje insekata zovu se pod A. Ruke k sebi, firma. Pa ona je prva krenula. Okej. Insekticidi, pod B, insektofobi, pod C, repelanti, pod D, iritanti. Nije završeno, ona je prva krenula pa se ne. Nema veze, nastavljamo dalje. Pod D, iritanti ili pod E, averzivi. Miki je prvi pritisnuo taster. Pa insekticidi. To, nažalost, nije tačan odgovor. Pesticidi. Šta je C? Repelant je tačan odgovor, bravo, devojke, pišemo još jedan poen. Ljudi, za sada, apsolutna dominacija ove dve devojke još uvek se nije pojavio par koji će skinuti sa trona. Da li će to uspeti Ana i Mića, saznaćemo posle reklama! Reklame! Ajmo pustiti.